Zdravo svima! Danas ćemo razgovarati sa jednim od revizorskih timova u Bekiju, tačnije jednim od prvih revizorskih timova koje smo uspostavili. Oni sarađuju sa klijentom Krop, odnosno kompanijom koja se bavi revizijom u Holandiji. Kompanija koja ima preko 60 godina iskustva i tradicije i između ostalog sarađuje sa preko 300 klijenata. Razlog zašto smo izabrali da pričamo upravo sa ovim timom jeste zato što nama nekako sa strane deluju jako harmonično i skladno u svojoj saradnji. I to naravno nije uvek idealno i savršeno, ali nekako nam se činio kao pravi primjer koji možemo da predstavimo ljudima koji se interesuju za ovakav tip saradnje, koji se interesuju za reviziju i za nastavljanje svoje karijere u radu sa jednim internacionalnim klijentom. Pa da počnemo. Jelena, Damjane, hvala vam što ste danas došli da pričate sa nama i što ćete podeliti svoje iskustvo. Za početak možemo da se, to jest možete da se predstavite, pa onda da krenemo sa nekim zanimljivim pitanjima. Prvo Dane. Naravno. Ja sam Jelena Krivokapić, menadžer sam u Kropu. Tu sam već 1.5 godina. Ceo svoj, da kažemo, profesionalni angažman sam provela u Big Fouru i u reviziji, tako da revizija je sastavni deo mog DNK. U suštini, razmišljala sam posle toliko godina kuda dalje, šta dalje. Znala sam da želim da ostanem u reviziji, ali trebala sam neki drugi put da pronađem. I prosto ovo iskustvo sa Bekijem nekih mojih prethodnih kolega koji su me pozvale i zamolile da razmislim možda i o toj promeni u životu i da se pridružim timu. Nekako sam momentalno, iako sam dugo bila u svemu tome, iako sam možda malo se plašila da izađem iz zone komfora, nekako sam momentalno osjetila neki poriv da je to prava stvar za mene i nekako se uopšte nisam pitala. I čim se nisam pitala, znala sam da je to to. Tako da tu sam sada i nas je 4 u timu. Za sada? Za sada nas je 4, naravno da ćemo se širiti. Ja stvarno uživam u radu o njima i prosto osjećam se nekako preporođeno. Mislim da to ljudi oko mene primećuju. Da ova promjena je stvarno fantastična bila za mene. Super. Lepo čuti. Damjane? Jelena, hvala. Hvala. Moje ime je Damjan i dolazim iz malog mesta zvano Sečanj. Već, da kažem, nekih 10 godina živim u Beogradu. Upisao naravno ekonomski fakultet i nakon završenih studija počeo da radim u reviziji, da bih na kraju odlučio i shvatio, da kažem, moj poziv da je to ono za mene, da kažem izazov. I tako da već nekih 1.5 dana radim zajedno sa Jelenom, Anastasijom i Stefanom. U slobodno vreme volim da treniram, volim sport, ponosi sam ujak 4 sestričine i 1 sestrića, pozdrav za njih i to bi bilo to otprilike. Super. Jelena, možda krenemo sa tobom. Kako izgleda tvoja menadžerska rola u okviru Kropa? Da. Ono što je malo drugačije, kada sam krenula, pre svega imam manji obim klijenata. S druge strane, mislim da to što imam manji obim klijenata, nego što sam navikla da ih imam ovde u Big Fouru, daje mi mogućnost da im se stvarno kvalitetno posvetim. Neke klijente sada krećemo da radimo, da kažemo, 3. put i tek sada nekako vidim da se stvari sležu na svoje mesto. Tako da u suštini ja vodim svoje projekte koje imam. Na nekim projektima i sarađujem sa kolegama iz Holandije. To su ogromni projekti koji podrazumevaju veliki broj entiteta i širom van Holandije. Tako da u tom delu im zaista puno pomažemo. Imamo, da kažemo, svoje određene delove koje radimo, ali generalno sam ja zaslužena za to da taj proces revizije od početka od planiranja pa do samog izvršenja, do izdavanja izveštaja teče glatko, da budem tu pre svega kao pomoć kolegama, da ih, da kažemo, gajdujem, usmeravam, da im pomažem, da kada god osjetim da imamo neki problem, to komuniciram sa menadžmentom u Holandiji, da to sve bude pravovremeno i da pre svega imam dobar odnos sa klijentom. To je isto jako važno jer ipak se bavimo poslom koji treba da bude profitabilan i da gledamo da naravno vreme koje potrošimo na zadatke koji su nam dodeljeni bude neko, da kažemo, razumno vreme. Da stalno razmišljamo gde možemo da budemo efikasniji, šta možemo dodatno da donesemo klijentima, kako dodatnu vrednost. Tako da u suštini dosta tu stvari ima. Šta bi rekla da ti je možda neki najveći izazov bio kada si prešla u Krop tim u okviru Bekija? Najveći izazov je verovatno bila ta, da kažemo, malo drugačija kultura i holandski jezik, naravno. Negde sam mislila da će to ići jako brzo, prilagođavanje svemu tome i nekako u startu sam razmišljala šta je to toliko različito. Prosto valjda ja nisam imala toliko dodira svakodnevnog sa nekom drugom kulturom, nego povremene, da kažemo, kontakte sa kolegama van Srbije. Tako da tu sam negde prvo videla da prosto neke stvari moramo da prevaziđemo i da ih, da kažemo, za naše dobro neke stvari popravimo. Pre svega da budemo direktni, pre svega da se ne plašimo da kažemo svoje mišljenje i da prosto kad nam nešto treba, radimo sve samo da dođemo do rešenja. Znači da zovemo koga god trebamo, da se ne snebivamo, da li smijemo da se javimo partneru ili slično.
Holandski jezik svakako. To je nešto što u startu nisam se baš nadala, ali naravno dobili smo puno pomoći, pre svega određeni IT tool koji nam pomaže da prevodimo. Kolege su nekako baš imale razumevanja za nas da to neće baš ići momentalno kao što njima ide. Tako da to su bile neki, da kažemo, glavni neki problemi, ali nekako sve se to vremenom prevazilazi, negde dolazimo sad na neki svoj pravi put i negde ja se sad konačno nekako osjećam sigurno da nemam sad da li ću nešto pogrešno reći, da li ću se snaći, šta će neko misliti. Tako da... Znači neka vrsta poverenja je već uspostavljena. Mislim već. Jeste. Trebalo je vreme. Mislim da je kod mene to posebno trebalo da bude malo, da se malo više radi na tome, jer sam ja mnogo dugo vremena bila u nekom drugom sistemu. Kolege su mlađi, pa mislim da one to nekako brže i prihvataju i nemaju tu, kažemo, istoriju neku da pamte neke mnogo loše stvari ili nešto što možda nisu želeli da se tako desi. Tako da ja se nekako sad konačno sad sa nekim klijentima već počinjemo polako da planiramo i 3. godinu od kako smo ovde i mislim da sad već nekako onako osjećam se sigurno, držim stvari u svojim rukama. Kolege tačno znaju šta mogu da očekuju, već svašta toga mi je poznato. Super. A kako izgleda vaša struktura sada tima trenutno? Kako delegirate taskove? Da li imate možda jednu grupu klijenata za koju ste konkretno vi zaduženi ili se to nešto menja u toku vremena? Tako je. Znači, struktura tima izgleda otprilike kao što izgledaju timovi, prosečni revizorski timovi u Srbiji i u nekim drugim zemljama. Znači, nema tu sad nekih ogromnih razlika. Naravno da imamo partnera u timu koji je odgovoran, da kažemo, za krajnji kvalitet i za potpisivanje tog izveštaja i on je taj ko odgovara generalno pred javnošću i pred klijentom. Na nekim većim angažmanima imamo i senior menadžera. Imamo menadžera, naravno, u ovom slučaju sam to ja. I tu su naravno kolege, oni su iskusni asistenti i na putu su već da postanu i seniori. Po nekim parametrima u Srbiji oni bi sigurno već bili seniori, ali prosto treba vremena da se prilagodimo i da dođemo na taj nivo. I Krop sam po sebi je onako zahtevanje po pitanju standarda i mislimo da su na pravom putu što se toga tiče, da ljudi ipak dostižu određenu zrelost pre nego što dođu do nekih većih zaduženja i prosto vodi se računa o tome. Što se tiče klijenata, klijenti su poprilično stalni, tako da to je ista neka struktura klijenata koju radimo i kada smo došli pred 1.5 godina. I to je ono što se nama jako sviđa, što nam jako uliva sigurnost, što mi stvarno znamo da neće biti nekih trzavica, neće biti toga da ljudi neprestano odlaze, da stalno dobijemo nove klijente. Nažalost, to se ovde često dešava i nekako ne možemo da se posvetimo dobro ni tim klijentima, ni da damo odgovarajući output kako bi trebalo. Tako da su ti klijenti stalni. Mi se sada radujemo. Ja sam danas baš imala sastanak sa klijentom koga ćemo 3. put da radimo i baš smo se svi radovali i svi smo negde videli koliko to za prethodne 2 godine, koliko smo svi porasli, koliko smo naučili iz nekih grešaka, koliko smo neki dobri stvari prepoznali i to je ono što nas stvarno čini srećnim i što nas baš ispunjava i gde vidimo stvarno zašto mi dolazimo na posao. Da kažemo da budemo i prepoznati od strane klijenata. Tako da u principu to su stalni klijenti i svi klijenti u Kropu su negde baš onako dugo godina su sa Kropom i svi žele da to budu dugi odnosi. I sad se povremeno pojavljuju kako se naš tim polako širi. Povremeno se pojavljuju i klijenti gde neko od nas, da kažemo, samostalno istupa i pomaže. Evo, Damjan može nešto reći više o tome. On ima to iskustvo. Da, jeste. Ja sam baš imao priliku da kažem, da prihvatim jedan mali mini izazov i da budem sam 1 na 1 sa kolegama iz Holandije i stvarno mogu da kažem sve najlepše o tom iskustvu. Osjeća se kao deo tima i oni su imali puno razumevanja da sve na holandskom jeziku, dokumentaciju koju dobijemo na holandskom jeziku je Jelena pomenula da imamo taj, da kažem, neki AI tool koji nam pomože da prevedemo dokumentaciju, ali pored svih tih, da kažem, nekih tehničkih poteškoća, to se stvarno sam osjećao kao deo tima i oni su imali puno razumevanja, pomagali su mi. Prosto nije bilo pitanje, da kažem, ovde ne postoji glupo pitanje, pa stvarno nije bilo, da kažemo, imali su puno razumevanja za i to da mi kažemo da sam sam, da mi je teško malo i da jednostavno želim, prepoznali su zapravo meni, da želim stvarno da se trudim i da želim da uradim što više mogu, sa druge strane, da kažemo, nakon završetka angažmana, ono što bih stvarno, da kažemo, pohvalio jeste i taj, da kažemo, automatski feedback koji su dobili, hajde vidimo šta možda uradimo bolje za naredni put, šta je, da kažemo, bilo, da kažemo, manje dobro, odnosno šta je bilo loše, i ono što su, da kažem, ajde, istakli jeste to što nisam rekao ne, zapravo sve sam govorio mogu, radit ću. To su istakli kao lošu stvar. To su istakli kao lošu stvar, da kažemo, tu postoji, da kažemo, malo ta razlika u kulturi gde su oni navikli da, nije sramota reći ne znam ili ne mogu, zapravo samo kaži na vreme. A ja sam sve vreme govorio da mogu da
mogu da uradim, na kraju zapravo nisam mogu da uradim, oni su stvarno pokazali tu kolegijalnost i oni su, da kažemo, preuzeli deo odgovornosti posla na sebe. Ja sam rekao, izvinite, stvarno hvala, ja sam se stvarno trudio da uradim što više, oni su rekli, nema veze, sve u redu, ali nauči da kažeš ne, jer nije sramota, mi smo ovde naučeni da je sramota reći ne znam ili ne mogu da stignem to da uradim. Tako da stvarno da postoji taj jedan otvoren pristup. Da, upravo je ta neka sramota, nešto što diktira tu nezdravu kulturu na poslu u smislu prevelikog pritiska koji na kraju negde mora da izađe. Kako se, na primjer, ti pomenuo si to kao neki izazov koji si dobio, pretpostavljam da si u tom trenutku imao neku dozu pritiska koji si osetio. Kako si to hendlovao i kako generalno vi hendlate pritisak na radnom mestu? Pa iskreno, evo, naravno mislim da će se složiti sa mnom, mislim da kada daje osoba 100% sebe i kad učini sve što je u njenoj, kažem, moći da uradi neki posao ili neki zadatak najbolje što može, mislim da taj pritisak automatski opada. Zato što ako mi damo sve od sebe da uradimo nešto i ako čak ne uspemo da uradimo, mislim da je, da kažemo, taj neki osjećaj pritiska i te, da kažemo, neke odgovornosti niži zato što osoba zna da je dala sve od sebe. Tako da kažemo, mi stvarno se trudimo, dajemo, zalažemo sebe i koliko god možemo, jer, da kažemo, taj feedback pozitivan koji dobijamo od Kropa u Holandiji je stvarno jako, jako, jako lep. Dobro, i oni su prepoznali naš trud i da smo mi svi novi, oni su zapravo nama oduševljavali. Eto, baš pomenuo bih jednog kolegu koji je, nećemo ga imenovati, koji je rekao, ja sam vam oduševljavam kako vi to, kako zapravo uopšte i došli i prihvatite taj uradim za vas. Da, šta mogu da uradim za vas, jeste, da. Ali to je super, zašto vi dobijate pozitivan feedback. Ne morate da razmišljate da li je to što radite dobro ili manje dobro, imate direktan feedback od njih. Tako. Čak i ako nije dobro, naravno da se nekako tako lepo sroči, da mi prosto stvarno prepoznamo da je to nešto konstruktivno, ne nešto da bi nas motivisalo, tako je. Ali tu moram da uskočim da kažem, uglavnom, kao što su kolege pomenule, uglavnom imamo veoma iskren pristup i stvarno smo, da kažem, otvoreni jedni prema drugima i mislim da to stvarno gura napred i jednostavno, da kažem, eto, za ovih godinu i po dana nije se, ja mislim, nijednom desila situacija da smo morali nešto nas samo da komuniciramo, tako da, eto, i to bih svakako istakao kao neku prednost i kao jednu dobru stranu naše timu u Srbiji. Super, vi kao da ste predosjetili koje pitanje sam htjela da vam postavim, a to je kako menadžujete taj pritisak na poslu i kako čuvate jedni drugi, odnosno možda ti, Jelena, kao menadžer, kako čuvaš njih da ne dođu u taj burnout moment. Tako da, definitivno komunikacija. Da, opet dolazim, komunikacija i naravno ta priča o prioritetima. Svi ponekad pomalo zaboravimo šta su prioriteti, pogotovo ako radimo sa više, da kažemo, partnera u isto vreme. To se sad baš i ne dešava toliko da se to preklapa, kao što je to recimo bio slučaj u Big Fouru. Ne preklapa se, ali nekad se desi. Prosto, ja se trudim stvarno da napravim sebi, makar u Wordu ili bilo gde, da napravim sebi listu prioriteta i da kažem ovo prvo moraš, pa onda ovo, ne možeš sve odjednom. I onda nekako neki cilj koji ovo mogu, ovo je realno, ovo baš i nije, ovo ako uspem. Ako sam negde nesigurna i vidim da sa više strana dolaze raznorazne informacije i zahtevi, trudim se da ih nekako uključim i da im kažem imamo to da završimo i mislim da nije realno da završimo to sutra. Šta vi mislite? Šta nam je najvažnije? Prosto želim da se oni umešaju i da kažu. Imali smo skoro situaciju sa rasporedom, da kažemo planingom, rasporedom projekata. Koleginica je bila malo duže odsutna zbog bolesti. Tako da u suštini upali smo bili malo u situaciju da nekako nisu bili svi svesni sa čime se mi suočavamo. Mislili su da je to već skoro završeno. Nekako primetila sam da neki članovi imaju onako malo doživljavaju pojačan stres. Ja to moram da završim, ovo je za sutra. Nekako sam prvo im objasnila, prvo to nije uopšte za sutra, imamo još dosta vremena, bez brige, ne mora to odmah da bude sutra. I onda sam nekako se potrudila da svi oni koji su uključeni da kažemo u te projekte na kojima radimo znaju sa čime se suočavamo, da prosto neke su situacije nepredvidive. Znači nešto što nam se dešava privatno, što nas udalji sa posla, ne možemo sada da preko noći to rešimo. I nekako sam rekla, hajde da ja dam nekim konstruktivnom predlog ako se vi slažete da to bude tako ili da probate da pronađete nekoga drugog da nas zameni na tom nekom projektu, da li se slažete i nekako vrlo brzo se to rešilo. I nekako smo onda mi se dogovorili i rekli smo, situacija je takva, sad nemamo jednog člana tima, ajde da to što imamo raspodelimo, da vidimo kako to da razrešimo i kako da isplivamo iz ovoga. Dobit ćemo možda malo više vremena. Tako da na kraju sve se tako i desilo. U principu ta komunikacija je ključna. Da li mislite da je to bilo nešto što je bilo ključno za uspostavljanje poverenja među vama ili ima još nešto što biste izdvojili? Šta vam je pomoglo da uspostavite poverenje sa timom tamo i sa partnerima? Pa mislim da je taj otvoren pristup. Taj otvoren pristup, komunikacija i zapravo sam taj naš trud koji smo svakog dana ulagali, oni zapravo to prepoznali i, da kažemo, stekli su naše poverenje.
Jelena bi dodala nešto? Pa jeste, mislim da je ta otvorenost jako važna. Mi sad povremeno imamo i određene razgovore sa novim kandidatima za proširenje našeg tima i negde su i oni istakli da je jako važno da mi kao tim jako dobro funkcionišemo, mali je tim za sada još uvek, tako da i mlađe kolege su se uključile u te intervjue. Njima je jako bitno da svi imamo svoje pravo glasa i da svako kaže ono što želi i da prosto se ne osjeti izolovano zato što je možda na nižoj poziciji. I uopšte ta hijerarhija koja nije toliko izražena tamo, to je stvarno za nas bilo veliko otkrivenje i oduševljenje. I onda i uopšte u tim intervjuima koje imamo, oni uvek savjetuju i kad pričamo sa novim kandidatima, da kandidati pre svega jako budu otvoreni i da kažu ono što misle. Znači da ne stvaraju neku lažnu sliku o sebi koju bi možda neko želeo da vidi. I o svojim planovima. Prosto da budu ono što jesu. Oni to savršeno prepoznaju. Koliko su vam možete bitna ta putovanja za sam posao koji obavljate? Jel posećujete klijente krajnje ili samo krop kancelarija? Da, pa relativno često putujemo u Holandiju da uspostavljamo, da kažemo, direktan odnos i komunikaciju sa klijentom. Koliko god mi napisali, da kažemo, neki učtiv, lep, pristojan mail, opet drugačije kada se sa klijentom upoznaš uživo i naravno kada uspostavite taj inicijalni kontakt. Nakon toga nekako imaš osjećaj, iako pošalješ mail, da je ta osoba, da kažemo, sa kojoj sarađuješ tu i nekako te bolje razume i, da kažemo, angažovanija je nekako i prisutnije u rešavanju nekih problema, nekih pitanja koje se javljaju. Tako da veoma su bitna ta putovanja i svakako je Krop to prepoznao i pružio nam, da kažemo, tu neku slobodu da mi pokažemo inicijativu kada god ostimo potrebu da idemo, da uspostavimo i da naravno pojačamo neki, da kažemo, ajde poboljšamo zapravo odnos sa klijentom, da to i uradimo. Klijenti su generalno, da kažemo, holandske kompanije, naravno, ali njihovi vlasnici su često kompanije iz Azije i to je isto jedna jako, jako specifična i drugačija kultura. Nam je baš onako malo strana i Holanđanima isto strana i negde i tu smo probali da nekako razbijemo tu barijeru, da nekako malo to više bude, da kažemo, humanizovano kad razgovaramo, kad pričamo, da ih malo otvorimo, da budu, da sve što možemo brzo rešimo, brzo putem, ne znam, chatu Teamsu ili nešto tog tipa, da to ne bude neka formalna saradnja. Tako da smo u principu skoro sve naše klijente obišli i uopšte i cilj naših partnera jeste da se taj bonding sa klijentima gradi i da to bude recimo bar jedna poseta godišnje, bilo u finalnoj reviziji, bilo u predreviziji, da razgovaramo o nekim narednim planovima i oni će se nekako brže otvoriti i ispričati nam šta im se možda nije dopalo u prošlosti, kako bi volili da ta saradnja dalje teče, kako da se unapredi. Tako da mislim da je ta evaluacija takođe koju imamo konstantno i mi kao tim i mi sa klijentom baš onako prisutna i baš mislim da je to i razlog zašto imaju tako dugoročne odnose sa klijentima jer su trude da budu otvoreni, da usvoje svi nešto dobro i da nešto loše unaprede. Mislim da je to važno. Tako da ta naša putovanja jesu, da kažemo, u poslovne svrhe, naravno. Trudimo se da budemo maksimalno pripremljeni, da znamo prosto to vreme 4-5 dana koje vežemo u jednom putu, kako ćemo najbolje moguće iskoristiti i da budemo sećamo klijente, ali da budemo mali u kancelariji, da upoznajemo kolege i da prosto sa njima ostvarimo bolje kontakte. Najčešće uvek neko od njih je sa nama u timu. Nekad smo potpuno sami, ali češće neko od njih sa nama u timu i on nam isto pomaže da više, da kažemo, prebrodimo te neke stvari vezane za jezik, za regulativu i saradnju sa klijentom kada nekad prosto ne možemo da fizički posetimo klijenta, da neko od njih ode i pokupi informacije koje su nam bitne. Tako da i tu smo negde imali jako lepa iskustva i nakon posla negde smo nas prvo troje, pa nakon toga se i Stefan pridružio, nekako rešili da maksimalno iskoristimo to vreme, da to doživimo da to živimo kao svojevrsni team building. Jeste, pa iskreno posjetili smo baš dosta gradova u Holandiji. Mi također nekad pitamo kolegi iz Holandije šta bi mogli da posjetimo. Partner s jednom znašali rekao je pa vi ste posjetili više stvari nego što sam ja posjetio. Da, mi smo vrlo mobilni, imamo kola koje nas čekaju na aerodromu. Damjan je uglavnom, svi su u suštini vezani, svi su zasluženi za vožnju, ja onako ko kraljica uživim. Da. Kraljica menadžer. Jeste, tako da jeste, baš smo obišli dosta znamenitosti i uživamo, da kažem, u tom vremenu nakon posla, jel te, što kaže Jelena, baš doživljamo to kao neki vid team buildinga, svakako uvek, da kažemo, 1 ili 2 večeri iskoristimo vreme, jel te, i odemo na večeru sa konkretno kolegama iz Holandije i stvarno jeste lepo sarađivati sa njima, oni su jako otvoreni i prijatni i mnogo nas, da kažem, nekako vole, smem slobodno da kažem. Generalno kad dolaze ovde, stvarno nekako se trude da to vreme efikasno iskoriste i da stalno osluškuju i gledaju šta nama treba, s čime se mi suočavamo, šta nam je problem, koji dodatni trening bi nam bio potreban, gde oni mogu da nam pomognu. Tako da kad god se vrate, puni su nekih feedbackova i onda nam uvek saopšte i razmišljali smo, možda bismo ovo mogli da uvedemo, možda bi vam to pomoglo. Tako da nekako svi
svi razmišljaju o tome kako da ovo se bude dobro za sve nas, naravno. Da. Svakako bi dodao, eto i da kažemo tu zanimljivo da su nas pozvali i da smo bili zajedno sa našim, da kažemo, partnerima, životnim partnerima. Da smo bili sa životnim partnerima zapravo, da, sa našim lepšim ili jačim polovinama smo bili u Holandiji na proslavi 60 godina rođendana Kropa, tako da to je stvarno jedna baš onako divna zanimljivost i lepa stvar, jel te, ostavili smo se stvarno kao deo tima i naše, da kažemo, partneri su vidjeli sa kim mi to sarađujemo i gde to idemo, tako da stvarno je bilo divno. U tom govoru koji su održali, neko je stvarno i posebno rekao, tu su i naše kolege iz Beograda, stvarno, mi smo bukvalno tali da zaplaćemo. Svi su se okrenuli i pogledali nas, tako da svi su oni svesni da mi postojimo i ko smo mi i stvarno imam utisak da nas niko ne doživljava kao neki hap, nego baš kao kolege. Tako je. Super. A sad kad ste pomenuli saradnju i posete klijentima, kakvi su krajnji klijenti? Kakve su industrije? Ali tu postoje možda nekih razlika u odnosu na to sa čim ste imali susreta u Da, to su isto neke stvari koje ovdje nismo baš imali prilike da susretnemo. I to su stvarno isto bili izazovi. Znači, da bi bio dobar revizor, stvarno moraš dobro da se razumiješ u tu industriju. Znači, moraš da uđeš u suštinu toga šta klijent radi, kako on stvara uopšte te prihode, koji je njegov cilj uopšte poslovanju, kako uopšte funkcionišu svi departmani, kako je sve povezano. Tako da to je, da kažemo, bio jedan veliki izazov. Prvi klijent koga smo radili je bio diskografska kuća, jedna jako velika, koja zastupa neke svetski poznate DJ-eve. Naša koleginica Anastasija je bila apsolutno oduševljena. Jel tajna? Da li je tajna? Mislim da smemo da kažemo. To je Martin Garrix. Martin Garrix, da. Naša koleginica je bila apsolutno oduševljena i pri toj posjeti, ja ne znam kako su ona nije one svesti. Kad je ušla i videla to sve. Ja sam bio zadužen za fotografisanje, tako da napravili smo mnogo fotografija. Znači, zanimljivo je, ali u startu je naravno komplikovano. Tako da, to je bila diskografska kuća, a nakon toga smo radili kompaniju koja također ima jedan softver, AI, da kažemo, tehnologija implementacija i tehnologija otkrivanju raka dojke, zaista nešto što je onako krajnje, onako, da kažemo, inovativno. Onda imamo klijenta koji radi svemirsko istraživanje, znači vezano za satelite, da, nešto za satelite radi. Tvoj omiljeni klijent, čiju si mašinu isprobao? Moj omiljeni klijent za, da kažemo, jednu analizu i detekciju tela, znači, zapravo to je performansi tela, jeste. Body mass, fat mass i tako dalje, i tako dalje. Si imao prilike da probaš ili u sljedećoj reviziji? Kako ne, već zapravo dva puta smo se merili. Sad već pratite progres kako body mass index. Tako je. Napreduje. Čak sam ih video ove godine na promociji maratona, jel te na onom sajmu. Čak sam video i tu mašinu, bio veliki red ljudi da se izmere, da provere. Da, ja sam bio... Vadi krop karticu. A ja sam bio u fazonu, rekao, znam sve o tom proizvodu, mogu da održim kratko predavanje. Da, super, zvuči zanimljivo. Jeste, zanimljivo je stvarno. Tako da potrebno je jedna posvećenost i zalaganje i učenje. Ne možemo sad doći i reći sve o tome znamo, ne znamo, neke stvari možda ovdje nismo imali prilike da radimo, ali zaista mislim da pruža jako puno stvarno. Ako hoćeš da rasteš kao profesionalac i kao čovjek, mislim da puno pruža stvarno. Jelena, možda tebe da pitam kako izgleda management Kropa. Ti si najviše možda u komunikaciji sa njima. Šta bi rekla kako to izgleda? To su pre svega veliki profesionalci od kojih ja stvarno svakodnevno učim. Pre svega učim znači tehničke stvari ovog posla i učim pre svega kako da se postavim kao osoba, kao menadžer. Znači nekako imam osjećaj da su to moji, da kažemo, mentori na pravom nekom nivou. Oni me stalno postiču. Znači da rastem, da prihvatam nove izazove, da se ne brinem. To su ljudi koji su dosta dostupni. Kad god nisu dostupni, oni ne ostavljaju utisak da su nedostupni, nego nekako tu sam, razmišljam, javit ću ti se uskoro. Tako da, pre svega, oni su stvarno započeli ovu ideju jer veruju u nju i nekako imamo neku blisku komunikaciju stvarno. I kada dođu ovdje, nekako svi znamo i privatne neke stvari iz naših života, već smo se i upoznali s nekim članovima porodice, tako da s te strane nekako bliski smo dosta i nekako imam utisak da mogu na njih da se oslonim. To je lepo čuti. Da. To je osveženje. A recite mi, šta mislite, koja je osoba idealna u ovom trenutku da se pridruži vašem timu? Odnosno, šta tražite u nekom sljedećem kolegi koga budete doveli? Pa, pre svega treba da bude otvorena, treba da bude iskrena, treba da bude ono što jeste. Jer samo, da kažemo, osoba koja je iskrena i koja, da kažemo, prihvata neku dozu izazova, jer ovo jeste stvarno, da kažemo, izazovom posao, svaki dan je nešto novo i nešto novo naučiš. Dakle, osoba koja želi također da uči. Mislim da je, da kažemo,
ako izmemo obzir da je te prethodno iskustvo. Mislim da je to nešto ono što je ključno za nas, jer mi smo, generalno nas 4, stvarno smo otvoreni, iskreni, da kažemo, te neke, da kažemo, kolegijalne i prijateljske strane su stvarno isprepletane i mislim da nas to zapravo, to je ono što nas čini, da kažemo, dobrim timom. Jer stvarno mislim da smo dobar tim i čast mi da sam deo tima. Ja generalno volim kao menadžer da vidim kad je neko u strastvenom poslu, znači kad ga jako nešto zanima, kad voli da istraži, da prouči, da dođe s nekim rješenjem, da kaže ja sam ovo nešto proučio, smislio sam kako bi to mogli. Volim kad neko ima tu inicijativu, to stvarno volim i volim kad je stvarno onako nesebičan, kad voli da pomogne, kad pogleda malo svoje kolege, pogleda s čime se oni suočavaju i kaže ja sam svoje završila, mogu da ti pomognem nešto. Mislim da nam je to bitno. Znači da radi na svom usavršavanju, da ne bude, da kažemo, lenj, ali da nekako ima tu inicijativu, da nije ćutljiv, da voli da pomogne. Jasno. Eto, dobro, mislim da možemo tu da završimo, zato što mislim da ste na samom kraju naveli i najbitnije zaista stvari što mislim da su i povezale vas kao tim, tako da verujem da ćete nastaviti da tražite kolege koji će biti samo odličan dodatak vama i mi ćemo biti tu da vas podržimo i nadam se nekada opet popričamo na slične teme. Hvala vam, Jelena i Damjane. Hvala tebi. Vidimo se na trasi. Vidimo se na trasi.